Milunović. Njegov pokušaj, ovo je šansa i ovo je gol. 1-0 vodi Crvena zvezda, gol El Fardu Bena, 72. minut. Gledamo još jednom kompletan napad. Milunović, prošla je lopta do Bena. Učestvovao je u ovoj akciji Gobeljić i onda je Ben uspeo da izbaci Petrovića. Pogodila je lopta i Šapića.